Gospodin Bačević, evo na Salonu knjige i grafike družimo se svake godine. Kakvi su utisci sa ovogodišnjeg sajma i evo čestitke za današnje priznanje? Hvala, to smo i očekivali jer je veliki trud uložen u ovu knjigu Muzej umetnosti koja je dobila nagradu. Utisci su dobri, da ne kažem odlični. Mi imamo stručna izdanja što se tiče medicine, neki program za decu, ali uglavnom je to stručna literatura, tako da tom kupuju studenti, ljudi koji normalno koji se bave medicinom, tačnije koji su medicinski radnici, tako da smo zadovoljni. Više nego zadovoljni. Onda možemo da računamo da ćemo se družiti iduće godine, je li tako? Pa da, tako bi trebalo, najverovatnije, zdravlje Bože.